i ponovno danas opet na našem kanalu. Igramo preživljavanje, evo, počnu mi bako, čim sam uključio snijeg. Ne znam iz kog razloga. Nacipamo drve. Kao što bi ja rekao, kopimo drva. Nabavimo drva, ne treba na puno. Odmah ćemo ići u ovu epizodu da rudarimo. Pošto baš mi se nešto danas utvrši. Ja sam rudar. Majnova. Opa. Evo, opa. Da, samo da kopam malo kamenj. Evo Majro, mislim, vrtakljene ovu. Evo je krivo, tako da mislim da nije pametno sad. To sreću. Napravimo kameni pikeks. Onda seka. Vrlo sam spor u kraftanju itema. Ljudi, ne znam zašto imam malo bava, ali mislim da se neće primećivati u klipu. Jer znači ko sam ja. Ovo je druga epizoda na mom kanalu, tako da mislim da će ovo biti dobra epizoda. Tekstura mi nije baš nešto najbolja, ali meni se ovo baš sviđa. I ako hoćete epizode sa hakom, samo mi kažete, lajkujte video, pišite u komentare, subscribe-ujte se naravno. Ako hoćete, šerujte, ali nije to ni toliko bitno. Šalio sam isto to da se neće. Ali ono... Vidite valjda bug. Bug. Sam rekao bug ili bug? Ok, what the fuck. Pozdrav za moje drugare iz Ljutovice. Ljudi, ne znam šta još da vam pričam. Mislim da je bolje da čutim više. Da budem srećan ako me zalaguju. Vidite li ovo? A to je snimam ljudi ovako, ja pojavim se. Mogu snimati jedan telefon pa da vam pokažem. Da vidite ovako, ni malo ne bav. A vidite. Što? Čekajte da vidim nešto napravim. Ovdje sam to stavila. Zanimam se. Brve. Opa. Spavati samo ja, kao vi došli live. Hvala. Cepamo. Ljudi, opet neću nešto mnogo raditi. Samo počekam da vam nagovestim da snimati sad ovo. Iron Cramp. Ljudi, snimat ću na servere. Snimat ću praktice PvP na SavageCraft, jer to je po meni nešto najzanimljivije. PvP servere. Po meni je to. Evo vidite kako
Ne da utrku. I sljedeći epizod mislim da će biti isto manje. Ne znam što. Ne znam ništa da vam pričam. To bi bilo ekstra mi našli još arm za okup. Pa je. Što kao sad, ja ti zanimljala. Sad, ladno mi iđe creeper izrađa. I kaže mi, you are dead. Zem. Odmah naše zlato. Kopije lapisa. Vidi, nemojte mi da sam ja ostavio game moda. Evo to. Što? Nisam. Užak rakije, pa da sam zabacio kanon mod 0. Idem od 0. Ljudi, nadam se da će vam se svidjeti klip i nemojte mi zameriti ako klipovi nisu baš nešto. Jer sam početnik. Znači malo sjebe. Pa. Pa naravno kubu sam kao i uvijek izlaz. Zlato skupljam zato što će mi trebati za lijepu. Pa uvijek glupost napravim to mogu bez problema. Idemo se gore, ne počnemo skopati. Ljudi, kad zađemo gore, to će biti kraj ove epizode. Ladno. Ne znam da li da snimam na servere ili da ovako snimam. Kažete po vama što vam je zanimljivo. Šta će mi? Nemojte mi se nekala Serbijan da ne vidim da sam čora. Nego vidio sam imam šta ću. Primetio sam kod Serbijana, on uvijek kad igra Hunger Games, uvijek bedi. Ili je drugi ili je prvi tako. Ali ja tako neću, ako igram, tako izgubim samo pa ne pobediš. Nope. Bože, da ne. Zato sam kram. Tako. Uvijek sam malo pobedila ova drva. Sam se ne znam kako ne jebe. I dobro, da ću vam naći do sljedeće epizode. Vidimo se. Pozdrav. Pa. Kao muđe nešto.